Pozdrav svima, moje ime je Zlatko Strugonac, samo preko Skype-a je Stefan Zver. Stefane, ja ti smo se čuli putem Facebooka i da si rekao da nije sigurno možda će se boriti sa Aleksandrom Stojčićem, jer si doživio povredu u grappling takmičenju, tako? Povredu kolena. Međutim, sad je 100% da se boriš, a šta se tačno desilo sa tvojim kolenom? Ćao, Zlatko. Pa, bio sam, ne znam, pre mjesec dana na tom grepnom takmičenju i počeli smo da se igramo nekih leg lokova, dao sam nogu u nezgodan položaj, bukvalno sam sam sebe povredio. Puklo je nešto u kolenu i ono, tada me nisam osjetio nikakav bol, onda sam došao kući, sljedećih dana već počelo da otiče, nisam mogao da stanem na nogu i takve stvari, nikad nisam imao iskustva, znaš, sa takvim povredama, nikad, do sad nisam povredio koleno. I otišao sam kod doktora, onda sam čekao dve nedelje na magnetno da vidim šta je tačno, na kraju se ispostavilo da imam delimično pocepane lateralne ligamente, ta LCL. Ja sam prvo mislio da je povreda gora nego što jeste, mislio sam da će trebati operaciju i u tom slučaju se ne bi borio sa njim, pošto je borba za 3 mjeseca, ali ne trebam operaciju, trebam samo neku fizioterapije, tako da sam do tada, imat ću priliku da se oporavim i da se i dovoljno vremena da se spremim za borbu sa njim, tako da borba se posto se održava. S obzirom da je ostalo 3 mjeseca do te borbe, da li ti da imaš nešto planirano između tamo, neku borbu? Pa pomno da sam imao, nažalost, to me ako raskušilo, pošto sam imao povrede, imao sam povreda, ponuda da se borim čak u ovom ACB-u, ne znam, u Rusiji, imao sam ponuda da se borim u Budvi, sad kad je bio event, još neki ljudi su mi pisali, ali nisam uopšte znao šta se dešava dok sam čekao na tu magnetnu, tako da sam se on stavio na čekanje. Posle, opet, ne mogu da se borim još jer to kolen još nije zdravo, ja još ne treniram. Prvo moram da ga dovedem u neko normalno stanje, to će biti, mislim, za nekih mjesec dana, tako da, znaš kako, ja sam praktično bakočević, nisam toliko jako trenirao, tako da, nekoj formi, kila su malo gore, sad trenutno do 70 kila, ne mogu da se borim, ja sigurno još nekih 5 kila da zbijem da bi uopšte mogao da počnem da skidam, tako da ništa do tada neću raditi, sad čekaj ću to, dobro ću srediti to kolano da mogu 100% da iđem u borbu sa njim. Aleksandar Stojčić je poznat po svojoj brazilskoj jiu-jitsu, a i ti imaš dobar brazilsku jiu-jitsu grappling. A gde ti vidiš prednost u ovoj borbi? Pošto ja kad sam radio par intervjua sa njim, on je izjavio da ono, sebe izaziva da radi stand-up što više, da bi ušao to i da ne vodi borbu sigurno, znaš. A gde ti vidiš svoju prednost u ovoj borbi? Ja sam gledao njegovu zadnju borbu, ja njega znam od pre, sa nekih seminara, čak smo bili deo istog tog, kako se to kaže, jiu-jitsu asocijacije, Rio Grappling. Naši treneri se poznaju i tako dalje, i znam da je odličan parterač, tako da gledao sam samo njegovu zadnju borbu sam pogledao i onako začudio sam se zašto je dečko radi, sve meče radi borbu stand-upom. I evo, sad sam ti rekao zašto. Ja isto gledam kao i on, iako sam u parteru, imam neku prednost, smatram da jedan MMA borac danas mora da radi stand-up, mora da radi rvanje kao i parter, tako da tu slažem s njim, razumem ga. A moju prednost vidim svakako u boksu, iako sam vidio da radi sa Stevanom Živkovićem, mislim da si baš ti dao gore, koji je veoma solidan kickbokser, tako da sam siguran da će nešto naučiti. Vidim prednost definitivno u rvanju i vidim prednost u kardiju, jer poslednju borbu je išao na 3 runde, ono u 3. rundi je bukvalno dečko dao ruke na kolena. Tako da, ja mu to sigurno neću oprostiti, ja ću doći još spremnije nego za Bakočevića, bi se spreman za više od 3 runde, tako da, to su neke moje prednosti. Što se tiče partera, on je brown belt, ja ga izuzetno poštujem u tom polju i respektujem, ali imam onako dosta verujem u svoju jiu-jitsu i verujem da mogu bilo koga završiti,
I opet, nije isto klasično raditi jiu-jitsu i raditi jiu-jitsu MMA-u kada nije kimona i kada su udarci u glavu. I, ja ostalo mislim da je pojas tu samo da vam drži gaće, tako da meni to ne igra neku ulogu, ali vjerovatno da je bolji parteraš od mene, no ja stvarno ne počnem ići sa njim parter. E, koju poruku možda pošli svim ljudima uoči CFC4, pošto pretpostavljam će biti odlična priredba? Da, priredba će stvarno biti odlična, pošto su ono, skupili su sad svi najbolji slovenački borci ovde i vraća se Miran Fabijan, vraća se Bor Brato, Žima Ćeturša, još i se meni, još mnogo drugih imena sa Dejana Nabrem. Pa, prošli put smo imali skoro pun Tivoli, ovaj put se nadam da će biti pun Tivoli i čekaju nas odlične borbe. Mene će prvi put imati prilike da vide uživo moji prijatelji iz Slovenije, tako da poručujem da dođu i nadam se da će ispuniti njihovo očekivanje, pošto se ovdje očekujem jedan nokaut, iako sam prošli put to najavljivo i nisam uspio doći do njega, tako da će ovaj put biti malo tiši sa prognozama, ali svoju prednost vidim u stand-upu, tako da se nadam da će tamo borbe i završiti. Stefan, hvala ti na ovom intervju. Hvala tebi, Zlatko. Ćao. Ćao.